prepoznavanja medija, ali isto tako, nažalost, i u vašoj struci ima zlonamernih novinara koji u velikoj meri naruše naš integritet pred građanima, jer prvo ni ne razumeju šta radimo, a onda ni nemaju dobru volju da to razumeju i da prenesu onako kako treba. Povećanje poverenja javnosti u rad tako jednog važnog organa je neophodan u ovakvoj situaciji u kakvoj se nalazimo, zato sam se rado i odazvala sastanku i uvek ću kad budete nam uputili poziv. Kada je u pitanju izveštavanje, pisanje o Crnoj Palanci i sudsko izveštavanje, ja bih stvarno volela da se stvari vrate na taj nivo kada, o kom ja sad pričam, to je pre 20 godina, jer druga stvar, na taj način, pored toga što činimo štetu koju sam navela, mi činimo prvenstveno štetu ovom društvu u kom udovoljavamo potrebe ili budimo potrebe da se naslađuju tim odvratnim, monstruoznim, ničim potrebnim detaljima koji se njima svakodnevno iznose, gde se mediji bukvalno utrkuju ko će biti odvratniji. S jedne strane je pravosuđe, s druge strane su medijska udruženja, fakultet koji školuje buduće novinare. Preko potrebno je zato što je i za jedne i za druge, jedne i druge bi trebalo da rade u interesu javnosti, u interesu građana i građanki i negde ostvarivanje komunikacije, konstruktivne komunikacije je u interesu i jednih i drugih. S jedne strane da oni koji su u pravosudnim organima shvate način na koji funkcionišu mediji i uopšte način na koji rade novinari i novinarke. U interesu naših studenata svakako jeste da negde ostvare komunikaciju, da odlaze u sud, da prate suđenja i negde da se upoznaju i pripreme za svoj budući profesionalni rad.